Jao, kako divno večer da prođemo ovom mračnom ulicom večeras. A? Ko je to? Molim? Ko je to? Neću vidiš nešto. Što bre da vidim? Neću vidim ništa. Vidiš nešto. A? Šta je? Ko je to? Momci. Da? Momci, Ćete vidjeti nešto? Ćete vidjeti nešto? Da, ja hoću da vidim to nešto. Da vidiš nešto, a? Da vidiš Šta je to? nešto, a? Pokaži mi to odmah. Će vidiš nešto, a? Da, hoću da vidim. A? Ćeš vidiš nešto? Hoću. A? Hoću. Pa, okej, onako nije loše. A sad ja tebi nešto pokažem, može? Neću da mi pokažeš. Spreman? Beži. Gdje ćeš? Stani. Ostaje me, bre. Pa stani, ja tebi nešto pokažem, Marija. Ja i onako moram da palim do teretane, tako da doći ja po vas posle, a? Manija će pustiti tog manijaka na miru, Manje, čovječ. te stvarno iskulira, Zedo čuku i pa se vidimo, a? Znači vidimo se posle, tako? Moram pokažem ovu neku liku. Čekaj, stani. Moram pokažem ovu neku. Stani. Nisam dobro video. Nebrzo je bilo. Stani. Zašto ljudi uvek misle da sam seksualni manijak? Nema razloga da misle da sam seksualni manijak. Pa još jednom idemo. Osjeća se kao car. Sve može biti dildo, samo ako si dovoljno hrabar. Yeah.